Dobar dan i dobrodošli u još jednu dnevnu dozu popa. Dobar dan, dobro. Što sam rekla ovako romantično? Pa sigurno postoji razlog, nije to tek tako bez razloga. Posle svega celog ovog vanrednog stanja, svi smo kod kući imali vremena da mnogo razmišljamo. Yes. Imali smo vremena da se setimo starih fotoalbuma, starih fotografija. Da, jer mi deco kad smo bili mali, da ne kažem mladi, nisu postojali mobilni telefoni koji prave tako dobre fotografije, nego se fotografije fizički imaju. Jeste. A te fotografije, to je film jedan od 36 ili 32 snimka. Bilo je nekih od 28. Pa ti se to odnese kod fotografa, pa čekaš da se razvije. Pa onda uzbuđenje raste, da li ćeš biti lep ili neće, kakva će biti fotografija. Pa se to sve razvije u polumraku, pa puca romantika. Pa... Romantika u polumraku? Da, što? Meni to više vuče na perverziju, romantika. To je čista romantika. Romantika je valjda cveće, pa sveće, mirišljave, pa to je valjda romantika. Ima smisla i to je romantika. A zašto smo sad načeli tu temu fotografije, pa čega se mi tu setimo? Pa zato što smo provodili dosta vremena na selu, pa sve cveta, pupi, pa se ta dešavaju prve ljubavi isto. Mislim, može se desiti... Jesi našao u tim fotografijama svoju prvu ljubav? Jesam, ali ne bih baš volao da razgovaram o mojim prvim fotografijama. Šta ti je bilo? Ko ti je bio prva ljubav? Tak, to je bilo divčibare, vrtić. Vrtić? Da. Devojčica ili učiteljica? Vaspitačica. Šalim se. Prekinimo ovaj razgovor tako muzikom je. Odmah. Odmah. Vaspitačica. Jelo, Jelena, Jenny, kako god hoćeš da te zovemo. Nismo. Stvarno imamo najbolji bend od svih emisija na svetu. Fantastično, svaka vam čast. E, sada nam u goste dolaze ljudi koji imaju... Sad ja ne znam da li su oni jedno drugom prva ljubav ili samo ovako što bi se reklo ljubav za uvek, do veka, večna ljubav. Hajde, nisu jedno drugom prva ljubav, morat će nama da kažu ko su im bile prve ljubavi svakako. Sa nama su danas Ivana Maksimović i Danilo Anđus. Dobar dan! Danas. Da vidimo mi šta vama bolje ide. Ljubav, košarka. Hajde. Da li si ti njega nanišanila pa je tako došlo do ljubavi ili on tebe odmah zakucao pa šta je, kako je bilo? Mislim da je on zakucao pa sam ja nanišanila i onda smo se našli nekako. Ohoho. Mislim, tu smo se zajedno, da kažem, umešali i našli na pravi način. I kako vam je? Pa mislim da se to vidi. Da, znači, ovako, može da se kaže da ste vi jedno drugom prava ljubav, a prva ljubav vam je sport ili ja tu grešim?
Može se kaže tako. Može tako da se kaže, da. A čekaj, to bi onda značilo da vi pre jedno drugog niste imali prvu nikakvu ljubav. A sada? Nismo imali pravu prvu ljubav. Da, nismo imali pravu ljubav. Dobro, a mi sad ne pričamo o pravoj, nego o prvoj ljubavi. Dobro. Tako da, ko je tvoja znači, prva ljubav? Ko je tvoja prva ljubav? To, vidi kako sam im dala ideju. Nisam to ovo dobro smisla da rekao, sad će oni meni o sportu. Da. Ne, možemo da pričamo o sportu, što da ne. Dobro, a prva ljubav je bila u vrtiću, da, kao meni ili ne? Tvoja. Pa, da. Verujem da jeste, iako ja onako mene malo slabije služi pamćenje, ali isto, mama... Vidiš. Mama ume da kaže kako sam bila pravi vrtsko i zaljubljive prirode, tako da verujem da to doseže, da kažem, još iz vrtića. A da li se toga sećaš ili veruješ? Verujem, ne sećam se. A prve ljubavi koje se sećaš? Osnovna sada. Škola. Osnovna škola, da i... Vidi kako i muž gleda, pogledaj. Znaš tu priču? Ne znam. Moram da padnem što ću da kažem. Šalim se, da, prva ljubav u osnovnoj školi, ono, prva, da kažem, dečija. Pazi, što ću da kažem? Simpatija, držanje za ruku, šetanje. Je to bilo ono papirići, šetanje. Hoćeš da pođemo dane za okruži ili to smo... Da, mi da. Čekaj, nemoj samo da bude njemu neprijatno, nego sad malo i ona da čuje da vam ispričaš. Jer ona zna ti priču o tvojoj prvoj ljubavi. Ko je ta žena, devojka za kojom si poludeo prvi put u životu? Sve leptirići, nisi znao gde si, ostavljaš košarku, ne ideš na trening od kazu. To je bila moja žena, ali nikada, stvarno, pre nje nikada nisam imao neku situaciju da bih ostavio košarku kao svoju prvu ljubav po strani, tako da možda u srednjoj školi sam imao simpatiju i više kao devojku, ali ne bih rekao da je to bila prava ljubav. To je više ono dečački i to je jedina koja se seća. A šta ste vi sad kad je bila ova korona? Šta ste vi radili? Bilo zabavno? Uživali. Pa vidiš, preživeli smo. Šalim se, bilo nam je super, stvarno. Bili smo odvojeni neko vreme, tako da nam je karantin, odnosno cijelo vanredno stanje. Zašto ste bili odvojeni? Pa ja zbog sporta sam bila u Srbiji, on je zbog obaveza prema svom klubu bio u Francuskoj, tako da smo bili neko vreme... Koliko ste bili odvojeni? Malo manje, da. Nismo mnogo, ali smo... 2-3 nedelje smo bili odvojeni. Kako ste se spojili, posle kada? Pa... Pred zatvaranje granica. Da, bukvalno dan pred zatvaranje svih granica. Ja sam sa sinom otišla kod njega i onda smo naravno iskoristili to vreme. Jeste stavili tamo karantin da se ne viđate neko vreme ili nisu? Ne. To je tamo bila malo drugačija situacija nego ovde. Bili smo zajedno u stanu u karantinu. Pa nije toliko bilo da kažem... Moglo je tako da se malo šeta i to. Nije bilo zatvaranja. Mogla da se ide u prodavnicu, da izađeš na trčanje. Čak smo imali dozvolu sat vremena dnevno da treniramo. Mislim, sam da budeš u hali, ali opet to su neke stvari gde si mogao malo da izađeš iz kući da promeniš. Ali što ona kaže, stvarno smo uživali jer posle dugo vremena smo imali prilike da uživamo u nekim normalnim stvarima i da imamo više vremena za nas dvoje i za više vremena sa našim sinom zajedno. Tako da smo stvarno uživali u tom nekom periodu. Jel sportisti inače nemaju vremena za porodični život? Pala sam u nesvest, jednom prilikom sam nešto... Ja jako retko čitam o sportu, pa mi nemojte zameriti ako možda ovo sad i malo... To će se možda sad promeniti. Da neki košarkaši, meni kad kažeš poznat košarkaš, meni je Rodman, pošto imam toliko godina, pa da su oni idu na trening ujutru 3 sata, pa onda u toku dana 3 sata i predveče 3, da se to trenira po 9 sati dnevno, 6, koliko se to stvarno toliko trenira? Nije baš toliko, ali trenira se dosta, trenira se sigurno 5-6 sati minimum dnevno i još ako ostaješ sam, da radiš na sebi individualno, tako da sigurno dosta vremena provedeš, ali nije samo ni trening. Poenta je u tome što ti stalno imaš putovanja, još ako si igra Evropa, to je svaki drugi, treći dan utakmica i onda non stop si na nekom putu i nema se mnogo vremena da provodiš vreme kući, kad si kući, nekad si umora, nekad ono ti treba... Ali ti možeš da ideš i da skačeš i da šta god, gde god. A kako ti treniraš? Šta ti radiš? Ja, pa znaš kako, ona njega zamoli da drži metu. Ja njemu stavim jabukicu i šalim se. Kod nas je isto jako bitna ta fizička sprema, koja ti naravno produžava taj vek trajanja i odnosno dužinu tvoje karijere, ali... Zašto je važno da budeš jak, da držiš pištolj ili pušku? I da budeš jak i da, ne znam, pošto ti svi stavovi u kojima si ti tokom gađanja, odnosno treniranja streljaštva u streljani, si u neprirodnim položajima, utiče, da kažem, to sve loše na tvoju kiču, na zglobove, na noge, sve to mora da bude jako... Znači, nije samo staneš koncentracije da ti ne drhti ruka. Da,
tako ljudi uglavnom zamišljaju streljaštvo. Pa i puška ima 5-6 kila. I puška je teška, onda pogotovo za devojke, žene, treba ti izvestan napor da ti to izdržiš. Ceo život ti pričam da sport donosi loše organizmu. Bolest, globovi, ode kičma. Profesionalni sport, da nije baš uvek. Treniraj. Ja sam misleći da ćete pomoći da i objasnite da treba. Ne, ali treba brinuti stvarno o svom telu i duhu, to obavezno. Jel se plašiš ti žene sa oružjem? U početku, ne mogu da vam objasnim kako je bilo spavati sa ženom gdje imaš dve puške u kući. A sad sa jabukicom slobodno šetaš. Sad sam već navikao, zato mi je sad lakše. A gde drži ona te dve puške? Pa uglavnom u klubu, ali kad ide na putovanje, često su u kući i onda sam se nekad, ja šalio ili u kolima, jednom prilikom je zaboravila u kolima da ih iznese i ja sam vozio kola i slučajno vidio, rekao, zamisli mi, zaustavi policija, nešto, kako ja da objasnim šta je ovo? A da li se dobro, to je sportsko oružje, to nije da kažem, nije ta vrsta o kojoj možda vaši gledalci misle, tako da nije to baš toliko strašno. A da li ti se desi ta ljubav i strast nekad? Izvini, ja sam malo pričala preko tebe, zato što ne mogu da obuzdam sebe dok ne postavim to pitanje. Da li ti se desi, pošto smo mi narod koji voli da puca i imamo običaj da pucamo po veseljima, da se nekad malo iznerviraš, da se ti dohvatiš oružja i da skineš jabuku koja je zakačena na vrh kuće? Joj, znaš kako, ja nisam taj tip. Ja kad me ponese atmosfera, volim da se popnem na sto, volim da razbijem tanjir, čašu i tako nešto, ali ne da posegnem za oružjima. U našem društvu je bilo takvih situacija gde ljudi jednostavno ne mogu da se obuzdaju i vole da pripucaju, ali jedna od omiljenih stvari su mi pucanje u gađanju, u stvari u jabuku na svadbama, tako da, eto, pozovite me ako budete imali, ako bude neko potreban. Kako objasniš detetu zašto mama nosi pušku? Pa, srećom, moje dete je još uvek malo, godinu i po dana, i još uvek, da kažem, mislim, shvata on sve, ali ne govori. Tako da kad bude došlo na red to pitanje, da morat ću nekako iz nekih crtača da nađem neku inspiraciju da mu onako slikovito objasnim. Bilo je prilika kada je dolađen u streljanu, to mu je se zanimljivo da pipne, naravno još uvek sve to ne shvata. I baš zbog toga što je to sve tako kompleksno i malo ozbiljnije izobjasniti i da ga pustiš da uzme to u ruke i da pogleda. Mislim da je zato da više zadovoljava loptu. On se sam usmeri na loptu. Stvarno, od kad je bio mali, omiljena igračka, kad je dohvati loptu, stvarno nije... Pošto je sad veliki? Čak i prvo kaže da kad se rodio i kada je izašao iz stomaka, izašao je ovako iz stomaka, sa rukama. I onda smo znali od tog starta da će tu biti neke lopte ili nešto. Svi su nam pričali kao lopta drži ovo ono. I stvarno, kad je prvi put uhvatio loptu, možete da mu kupite šta hoćeš, da mu donesete. To će mu biti interesantno 5 sekundi, onda uzima loptu i samo s loptom. Mi kad idemo napolje, samo uzmemo loptu i to je to. Moja čerka je onda napunila 3 godine i počela je da voli ove lutkice. Isto je tako. Do treće je nosila samo loptu. Ja sam se ponadala da će to biti jedini izdaci za igračke lopta, ali onda, pošto je on dečak, bit će roboti, mačevi. Ne, prosto to je valjda tako, ne znam. Da li su geni u pitanju, ali vidjet ćemo, još ima vremena za mene, tako da ko zna, možda krene na ovu drugu stranu. Kako je nastao, čija ideja je bila za video koji je sad strašno popularan? Postao svetski popularan i stvarno iz neke naše šale, u stvari brat moj i kum su se igrali s njim, pošto on uzme tako loptu i šutira na koš. I njih dvojci su krenuli s njim da se igraju, da se šale, da trče s njim, da šutiraju na koš i meni pade na pamet. Rekao, hajde da, pošto nas je bilo tu par nas i brat od ujaka, ja rekao, tamo imamo petorku, ajde napravimo neku akciju da vidimo šta će da bude. I mi napravimo, oni su snimali. Ajde samo pogledamo uspud sa to što pričaš. I oni su uzeli svi da snimaju i mi krenemo. I tako nastane ovaj video čisto iz... Da, njemu je to bilo verovatno zanimljivo što smo svi trčali, što smo se igrali sa njim. Da. Cijela akcija je bila kao da smo radili košarkašku akciju i to je bila poenta. I stvarno nekako nastao neplanirano. Posle ovog pada, koliko si ti bio siguran da će onda daje si sizi? Nisam bio siguran, ali mislim, navikli smo da pada ovako kad trči i to pada non stop i onda smo navikli i nastavili. Ali ovo je stvarno bilo... I ceo šut kako je uradio i sve, stvarno kad smo to se vidjeli... Ovo je apsolutno bez ikakve koncentracije, bez ičega, jer on nije svestan. Ali kako je moguće da je dete od godinu i po dana, ajde što drži loptu, nego kako je ubacio u koš? Pa on dnevno, ja mislim da minimum 200 lopti šutne. Moj otac i njen otac su stajali u selu kad smo bili sad posle karantina. Šutirao je na koš, 200 puta je šutno na koš, za redom.
I mi smo svi ono stali, brojali mu sve vreme. Valjda mu je to zanimljivo, a kad je bio mali, ja sam ga učio da šutira na koš. Aha. I onda je on to tad naučio, verovatno, i onda mu ostalo i kako, kako je. Kako kad je, kažeš kad je bio mali? Koliko kad je on bio baš... Kad je prohodao sa 9 meseci, ja sam mu dao, on je puzao. I onda iz tog položaja sam učio. Ne, kad je kremetića je već baca. Pa jeste, i kad je sedeo, onda uzme legne pa šuti. Ali to su sve bile neke niske visine. I onda kad je prohodao, krenuo malo sigurnije 11, da hoda. Sa 11 mjeseci kad je prohodao, krenuo da se diže i počela mu bude interesantna lopta. I ja sam krenuo isto tako, kupio mu mali košić, bilo mi interesantno. I onda je on samo ubacivo ovako, stavio sam mu na nisko. Onda je tako ubacivo, onda sam ga malo odaljavao i onda on skapirao šta treba da radi. Sad definitivno znamo bar šta je njegova prva ljubav. Zabavna je stvar što se desila jedna prva ljubav kod jedne žene, Milice Milše, koja igra u seriji Igra sudbine. Kako je njoj ta Igra sudbine namestila da scenarista te serije, njen muž, bude i njena prva ljubav i da joj piše i da ona igra glavne uloge. Sve nekako se sklopilo u jednu ogromnu džinovsku ljubav. Da vidimo šta Milica Milša kaže na tu temu. Milica Milša i Žarko Jokanović već godinama slove za jedan od najsladnijih parova na našoj javnoj sceni. Retko ćete ih videti jedno bez drugog, jer im je, kako oboje kažu, sve lepše i lakše kada su zajedno. A evo kako je sve počelo. Pa prvo on ugledao mene i to je bilo u Budvi za vreme predstave u Grad Teatar u pitanju, leto. I mi smo se tu i upoznali, Milovan Zdravković i Tihomir Arsić su nas upoznali. Ja se toga nešto baš pretjerano i ne sećam, a on tvrdi da čak zna kako sam bila obučena i kako je sve to bilo. Ne znam da li da mu verujemo, ja mu verujem. I onda smo se tako tu u gradu viđali, poznavali kao. I moja drugarica, kuma Tanja, koja je postala posle kuma, je bila njegova zapravo drugarica. I onda su njih dvoje, posle izvesnog vremena, posle par godina, počeli da kuju plan kako će to da izvedu. I vrlo bezobrazno i pokvareno, ja stvarno ništa nisam znala. Međutim, beskrajno sam zahvalna Tanji što je radila iza mojih leđa u moju korist. Tako da, eto, tako je počelo negde, što sam ja naivno verovala Tanji da mi je to baš slučajno tu srećemo njegovog druga, njenog druga Žarka. I eto, baš slučajno, on je sad ovde, onda opet je on slučajno. I to slučajno je bilo tako da su posle priznali da je ona krišom išla njemu da telefonira. Sad dolazi, a on kaže u kaputu, u cipelama, sedim u kući, čekam poziv i odmah ono kreće. Tako da bili su slatki, ali ono što je najsimpatičnije, što smo mi tako počeli da izlazimo jedno mesec, mesec i po dana intenzivno, da je Žarko mene zaprosio, a da se mi nismo ni poljubili, a ja sam rekla da. Veridba je bila na Paliću, bilo je i prstena, bilo je svega, ali to znači kad sam ja prvo rekla da, onda je posle usledio i prsten i sve. I poljubac. I poljubac i sve je bilo posle. Znači, ja sam zapravo šta? Ja sam uvek to govorila i govorim da ja sam prvo Žarka zavolila, pa se tek posle zaljubila u njega. I to je možda odličan taj put koji je išao u tom pravcu. Ja sam njega upoznala dosta dobro kroz ta neka naša druženja, shvatila koliko je on čaroban, duhovit, zabavan, inteligentan, elokventan, koliko se trudio da me osvoji i da pokaže koliko me voli, koliko mu je stalo, i to mi je sve bilo zaista jako divno. I eto. Da, Žarko Jokanović, inače Milice Mirše dugogodišnja prva ljubav, ali se ja pitam da li se neko iz našeg benda seća možda prve ljubavi, a da nije muzika mi je prva ljubav? Slušam se ja. A pa ti reci. Naravno, Vrtić, Đole jedan. Jao, sad sve Vrtić. Ali ne, stvarno je bio Vrtić, Đole me mazio po nozi dok me baba je jednom došla po mene. To već nije Vrtić. Stvarno jest. Đole je bio opčinjen, baba me stavila na onaj, kako zove onaj ormarić neki za decu, kao vodi me pre spavanja kući prvi put u životu i poslednji. I Đole je došao i kao... Jesi sretila Đoleta kasnije u životu? Jesam, da li su mu fetiš stopala isto. Ili... Nije me prepoznalo, opet me muvao. I onda mi je bilo glupo. Bilo sam sa Đole, misli. Ej, bre, vrtiš čoveč, nema se znaš. Đole je muž. Da, nije. On stvarno nije. Izvolite. Hvala vam. Fall and the beauty of it all when the sun comes shining through.
in my mind. When I think of you sometime, I wanna spend some time with you. Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Just the two of us. Just the two of us. We're building castles in the sky. Just the two of us. Raindrops fall and the beauty of it all, and it becomes the morning dew. Oh darling, when the morning comes and I see the morning sun, I wanna be the one with you. Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Just the two of us. Just the two of us. We're building castles in the sky, just the two of us, you and I. Bend kao i uvek fantastičan. A sada dolazi, da li da kažem, najavu. Još jedan čovek sa spektakularnim ravnim stomakom, pošto danas imamo takve goste. Možeš da kažeš tako? Ili da kažem stvarno sve ono što je on, koreograf, baletan, čovek koji se bavi entertainmentom na sve moguće načine. Ja bih da dodam samo da nam dolazi jedan Đole kao Jelen, koji isto tako voli da pipa, da dodiruje noge ili kako već. U, a se on nogu napipa u životu. U pitanju je Milan Gromilić. Dobro to, imamo svi, izvoli. Ćao. Ćao. Ne znam... Bravo, Milan, bravo. Izvoli. Da li odmah da te zamolim, da mi pokažeš najefektniji korak za ovaj naš džingl kad nekad hoću da se pokažem kao... Možemo džinglu? A? Da. Ja mislim da možemo. Da mi kažeš šta bi to bila neka fora, da uradim neku foru. Ajde, hoćeš da pročitamo zajedno? Ajde. Ajde, doći. Sve mi pokažeš. Ali nemoj da... Ej, hranči. Prošetaš, javiš se gostima, a naravno pokažeš na bend. Samo mi ovaj deo reci, da li to pretjerano bude u mom slučaju, samo malo ramena ili da ceo talas? A ne ceo talas. Znači, važno je talas. Da. Sve malo fosi, šimi, šimi. E, dobro. Ta neverbalna komunikacija ovo, to je važno. Da. Bend. Ne, završi, bukvalno se. A, to ćemo onda vežbamo. Odlično nas. Hvala ti. Pa imala sam ja tog dara i talenta, tako su mi rekli na akademiji iz baleta. Molim lepo. Mekan pokret i to. Sve mekano, soft. Ali, vidi, gledamo sad. Sve mekano. Soft. Znači, daleko da je ovo moja prva ljubav. Veruj mi. I meni je isto tako. Pipaš te noge i to. Ti isto kao Đole, nemaš osjećaj, nesvesno radiš. E, Đole postoji majke mi. Ne, verujem ti da postoji Đole, nego to što nesvesno pipa noge. Dobro, a šta je Đole radio? Drugar iz vrtića pipa ovako noge. Nesvesno, verovatno. Da li ti sve te noge koje dodiruješ pipaš nesvesno? Veoma svesno. Pa žena šta ti kaže? Pa žena uglavnom, to su njene noge. Ne, čekaj, čekaj. Samo pipaš nje, ne. Da, da. Ti radiš sa preko 80 nogu. Ako je 40 balerina u ansamblu... Dobro, da, jako je svesno, nije nesvesno, jer moraš da budeš tu, da držiš tu ženu, prosto ako si nesvestan, razvalit ćeš je negde o pod ili nešto će se, ne daj Bože, desiti. Znači, to je tamo sad briga, tako reći, o ženi. Nema ničeg drugog. Što se praviš naivan? Tako, kad i znaš da i u našem poslu imaš one koleginice kad ti igraju neku seksi scenu da te ništa ne interesuje, a imaš one na koje se malo ložuckaš pa ti sve lepo. Da. Je li ima to u sportu? To me zanima. Da li ima to? Ne, ajde sad stvarno. Ja ne bih komentarisao. Ne, je li ima da pogledate kao ovo tuđe telo, kao uvidi ovoj što... Ili samo profesionalno kao? Kod mene sigurno nemam. Da, ovo je kod njega na sreću. Da, oni nisu mešana ekipa. Da, nije mešana ekipa. Kod nas stvarno ima svega i svačega, ali
Daleko je to, ne znam, od plivanja ili od atletike gde su stvarno svi s ravnim stomacima. Kod nas ima i jednih i drugih. Ali, dobro, uvek je lepo vidjeti zgodnog čoveka. Košarkaši ili oni kao fudbal po šljepnu se malo... Uvek. Kad god, pa da. Što je tu svim ljudima interesantno, razumeš kao da. Svi pitaju kao je ima. Čekaj, šta je? Pozdrav. Pozdrav. Kakvi su vaši pozdravi? Imam pozdrav. Pozdrav što imate razli. Pokaži ti pozdrav. Dobro, stvarno, kako izdržaš sa svim tim ženama? Imaš tri žene kod kuće. Četiri. Četiri, da, tri ćerke i ženu, da izvini. Četiri žene kod kuće i gomilu na poslu. Divno mi je. Stvarno? Da, pa 80% okruženja su mi žene. Nije ti u jednom trenutku dovde? A piješ pivo sa ženama? Voliš na pivo, ideš? Ne, nisam tip koji voli pivo. Aha, šta piješ? Vino. Vino? Da. Pa i to može da se svrsta u prve ljubavi, kako ste kretali. Mislim, kad je tema prva ljubav, ja odmah pomislim, meni je bio gin tonic prva ljubav, onda sam preterala, pa sam onda i počela neke druge. Svi su preterali s nečem. Da, votka je kod mene bila prva ljubav, a nikad je više nisam popio. Vaša prva ljubav je verovatno neki smuti? Samo zdravo. Ne, imali smo i mi te... Meni je bila mali bukola, sećam se, pošto ne volim, nisam voljela alkohol, ne volim ga toliko ni dalje, ali nisu našli načina kako da me upoznaju sa tim porokom, što se kaže, i onda kao, ajde, mali bukola, to je slatko, kokos, moći ćeš i mogla sam i... Sad mi živimo zanima, da li ste se ovako, kad pričamo o toj vrsti prvih ljubavi, da li ste se, mislim, jeste se napili sigurno nekada? Ljudi koji tako moraju... Jesko, naravno. Moj jok. Hoćete pričati sami o sebi ili da... Kažemo, možemo mi međusobno da... Naravno da je da. Kako je ona kad se napije ili pripita bude? Srećna. Mnogo je smešna. Pre neki dan smo pričali s mojim bratom. Bili su oni jednom na moru i desila se ta situacija i poslao mi je snimak i ja sam plakao od smeha. Stvarno je ono, zanimljiva je i srećna i zabavna, tako da... Ovo je nije loše. Nije teška, to je najbitnije. A moja prva ljubav, ova najveća, jedina, moj suprug. Znaš šta se meni desilo? To hoću tebe pitam zato što imaš tri devojčice. Kad sam ostala trudna prvi put, kad su mi rekli na pregledu da je devojčica, došla kući i rekla, švalerčino, vi švaleri pravite žensku decu, a vi što ste fini papučići imate dečake, razvodim se, hoću dečaka. Dobro. Da li je to istina da stvarno ti što vole da švrljaju, oni su... Ti kao ljubavnici, znaš da važi za to da oni svi imaju žensku decu. Ja dve ćerke i ko zna možda i treće. Ja tri. Postoji i što se to? Prvo, dete vidi ga švaler. Drugo, žensko. Opet, švalerčina ozbiljna. Treće, glupko, k, ali ne zna naprijed muško. Znači, jesi švaler, tako to možda. Pa ili ovo drugo. Šta više, u šta tvoj ženi odgovara da veruje više? Pa, znaš kako, što se te strane tiče, nije da sam bio neka cvećka, ali nije ni da sam bio neka kazanova. Ali Katarina, otkad je ušla i kročila u moj život, je zapravo samo ona. I to je meni fenomenalno i prosto nisam verovao da to može da postoji. To sam negde priželjkivao. A desilo se prosto neverovatno. Katarina i ja smo se zabavljali samo mesec dana i ostali smo evo već 11 godina. Ja, na primjer, imam prvo dve ćerke, pa tek onda sin. I kad je komšinica neka skontala šta je kao dečak, jao, jurio si konačno. Ti sad juriš isto ili... Ne. Mada su svi ono u fazonu. Ja sam u životu želeo da imam troje dece, nebitan mi je bio pol. Katarina je... Želela da ima sina, želela da se ostavi kao majka i dečaka i devojčice. Ja sam malo podbacio, rekao sam možda ako odišali. Tako da meni je, ja sam baš presrećan. Ono što sam želeo u životu, sa svojih 15-16 godina sam uvijek želeo da imam troje dece. Tako rano si znao i... Pa nisam znao, prosto smatrao sam tad, ja imam brata rođenog i uvek je falio još jedan tu da drži neku stranu i da vaga i miri, razumeš? I tako da postoji izreka kao kuća na dve tačke, ne može da stoji, dodaj treću i ona će biti stabilna. Tako da ja smatram da je troje dece jedna stabilnost.
u porodici. Razumela sam sad da, pošto njih dvoje sede tu, a Katarina nije, pa zato samo ovo još da ga priupitam, shvatila sam da nije ljubomor na to što si ti radiš sa ženama i sve to. A da li je ljubomor na tvoj posao, pošto toliko mnogo radiš da pretpostavljam da si retko kod kuće? Pa nisam, trudim se da budem stvarno... Svo svoje slobodno vreme ja sam sa porodicom. Nema ga toliko, ali da, svo svoje slobodno vreme sam kod kuće. Apropo ljubomore, snimali smo jedan show program i kolega je igrao sa Katarinom. I ja sam smislio da u jednom trenutku njih dvoje se poljubi. Njima je bilo neprijatnije nego meni, znaš. Ja sam smislio da oni... Ide svetlo dole. I mi probamo, i probamo. I dolazi taj moment i njih dvoje ovako i okreću glavu. Šta vam je? Pa, brate, ne mogu ti... Pa, dobro, ćeš da okrenem leđa. Jer toliko je bila emotivna pesma i baš je bio moment... Koja je to emotivna pesma? Bila je nešto od Parnog Valjka, mislim da je Jesen u meni. A čekaj, to nije vaša emotivna pesma, tvoja i Katarina? Ne, moja i Katarinina je izašla nešto što smo mi izveli na televiziji, je Tango de Roxane. I to su stvarno... Ne znam, nešto se poklopilo, neke hemija se desila u samoj baletskoj sali da to i dan danas rado izvedemo. Baš je divno. Imate li neku pesmu sa hemijom? Gde ona uzme da pripuca, a ti je onda podigneš i u nebesa? Uvijek se vrate na pucanje. Uvijek se vrate, da, na pucanje. Pa, super je to što oboje volimo da plešemo i volimo da se zabavljamo na taj način. Čekaj, koja vam je prvo, da mi kažeš koja vam je pesma i onda da mi objasniš košarkaš koji voli da... Znate kako zamišljam košarkaš? Nisam neki plesač, ali... Ovako, ti si dobro, mislim, dobro, to bi pre ti mogao da sudiš u tome. Ja se vežbalo na venčanju prvi ples i to sve, jeste to? Pa, koja vam je pesma? Da, mi smo imali venčanje, nismo imali svadbu. Imali smo venčanje na Santoriniju sa najbližima. I tu smo imali prvi ples, ali to je više onako, pošto je mala ta neka, da, sala bila, bio je, da, John Legend. A freestyle ili ste vežbali nešto? Freestyle, da. Ali, da, ako bude svadba neka, konsultovat ćemo se. Zato što stvarno oboje volimo da plešemo, volimo iskreno špansku muziku i španske plesove i onda nam je to... Uvek nešto novo čemu se vraćamo i isprobavamo svašta nešto drugo i Filip je sad skroz isto u tome, voli da pleše, kad čuje muziku odmah krene ovako ili ovako. A kad odete u kafanu, je li to isto španska muzika ili nešto drugo? Pa ne, zavisi gde se nađemo. Da, bili smo dve godine, smo živjeli u Španiji, onda nekako nas je to privuklo i zadržalo. A u našoj kafani domaćoj? A onda ideš na sto i... A šta, u šta to idu sportisti na sto? Pa ja znam u šta ja idem na sto, ali... Koja je to kompozicija? Tozova crujno vino, to kad čujem, volim da se popnem na sto. Da pripucam. Da. Ne, da pripucam, to treba dosta, dosta toga. Ako košarkaši, da li oni se penju na sto, verovatno probiju plafon ili... Pa volimo i mi. Mislim, ja volim generalno narodnu, mislim, naravno, volim i špansku muziku i sve ostalo, ali kada se vratim u Srbiju, da, ipak to je nešto posebno što mi je onako pri srcu i volim narodnu muziku i najviše volim Šabana da slušam u tim nekim momentima, tako da tad se ja penjem na sto. Da li su ovi Španci... Stvari na stolicu, zato što ne mogu na sto. Pušta si Špancima tvoju omiljenu pesmu o Šabana, koja je to? Kako bi to objasnio? Kako bi objasnio? Moja, mislim, omiljena mi je, jedna od omiljenih mi je s namerom pođu u Veliki grad. I šta, da li si pokušao nekom Špancu da pustiš, on će da čuje i emotivno da odreaguje, ali... Puštam i Špancima i Amerikancima i svima, ali oni to ne... Na prevod, jel ti traže da im prevedeš? Ne traže da prevedem, ali kad čuju muziku, onda odmah kao, jer moguće ti slušaš ovo, jer su oni u totalno drugom fazonu. I onda ja kažem, da, ali te reči pogađaju u srce, a ne razumeju. A to su drugačije emocije, da to ne može da se... A to ne može da se njihove pesme koje pogađaju u srce? Pa jesu, mislim, okej, ali ne pogađaju u srce. Pa oni nešto, tekero Marija, tekero, tekero, tekero Marija, tekero, sve nešto brzo, pa je li tako ti Španci? Ne znam, sad te igre španski. Dobro za taj latin. Dobro je to za latinan ples. Mislim, verovatno, cepaš i ovo sve da se zaigra i na stolu i oko stola. Je li igraš ti na stolu onako freestyle ili imaš svoje i tu? Nemam svoje, imam freestyle. Ali je to... Ali to... Ali to je freestyle. Mislim, znaš, daj mu loptu u ruke, to je nešto s čime je rasno. Onda prepoznaš da čovjek zna. Zna.
Prosto ne možeš ti da pobegneš od toga, mada se ne trudiš da budeš kao što si na sceni. Da. Znaš, nisi sad u nekom liku, pa sam sad ja neko drugi. Ne, ja uživam. Znači, nemaš ona... I to, nego... Imam i to. Radio si sa mnogim ljudima iz raznih branši, i umetnicima, i sportistima, pevačima, glumcima, svima. Ne moraš da mi kažeš ko je najnetalentovaniji, nego s kim si imao onako problem da baš ništa ne zna da si rekao da postoji taj čovek da kaže vidi on peva, razvaljuje ili je vrhunski sportista, ali ne može da shvati da levo, desno, napred, nazad. Postoji to ili ne? Nije se još desilo. Stvarno? Nije se desilo. Evo, apropo košarke, neko od, sad ne mogu da se setim tačno, ali je trenirao košarku kada je bio mlađi. Kažem, sjajno, i ja sam. I onda potpuno promeniš terminologiju. Ne pričam u terminologijom koreografa i igrača, kako on kao igrač treba da razume to. Ne, nego kao čovjek koji se bavio nekim sportom i pokušam da mu približim korak na taj način. Znači, potpuno odem u drugu stranu, nešto što je njemu jasno, nešto što je njemu aha. E, ovde uradiš kao dvokorak kad prilazi. A, dobro. Naprimjer, tako objasnim neki šase ili ne. Nebitno. Sad ja njemu kažem, izvedi ovde šase ili... Molim? Paralelno baliti košarku ili ne? Ja sam bio klinac koji je trenirao dosta toga kao dete. Bavio sam prvo folklorom, to je prvo bilo. Balet nikad nisam školu završio i ostalo. Prvo je bio folklor, bila je košarka tu, bila je gitara, bio je futbal. A koliko dugo košarka? Košarka je, na primjer, 5 godina. Ne, kao dete. 5 godina nije malo. 5 godina i folklor je, na primjer, napravio jednu stvar. Ahile je nekako produžio i ojačao. Tako da sam ja sa 1,80 m nekad mogao da zakucam. Što je jako bilo interesantno. A to mi je danas taj skok, jer u košarci meni je uvijek bilo... Imali smo jednog ludaka trenera koji moraš kao klinac da skočiš i da udariš 250 puta onu tablu, razumiješ? I onda kad završiš trener, on ti kaže, kad dođeš kući, pa onda kada odete u školsko dvorište, pikate, prvo odradiš tih 150, pa onda kreneš da pičeš basket. Koji ja vežbu treba da radim? Ja sam stvarno to želim. Da porastiš? Ne, nego da bi zakucao sa 1,69 m. Mogu bi. Pa ne možeš. Jel ima košarkaša sa tim visinom da kuca? Ima košarkaša sa tom visinom koji kuca. Treba 1,70 m da skočiš da bi došao do table. Iverson ne znam koliko je bio visok, on je kucao. Ima košarkaša koji su niži od 1,80 m, a koji mogu da zakucao. To njoj, reci, molim te, meni to je jasno. Pa zar nije zvano važno za košarku da budeš što viši? Pa nije. To je pre bilo više, kad je bilo pre 15 godina. A šta je danas važno za košarku? Sve. Talenat, rad, sve. Stvarno, sad dosta se promenila košarka zadnjih 10 godina. I pre si imao one igrače od po 215 koji imaš i dan danas, ali sad se više traže ti niži, čak i centri koji igraju su sad 2-5, tako da se sve neko... Diraju vratnom glavom da budu razumeš. Razumeš, jak mali da bijem, kad skoči, to skoči, može zakuca 4 metra. Pa da, drugi je pristup, ja mislim. Kako ti je bilo u izolaciji, šta si radio? Što bi moj brat rođen i ja, zezamo se, šuškao sam. Šta znači šuškao sam, sedim, po prvi put gledam TV kod kuće, mada ne gledam TV, nego gledam serije koje sam sve propustio. I onda sad idemo prvi serijal, drugi, treći, peti i tako dalje, pogledam sve te serije, a onda umeđu vremenu šuškam zapravo. Završi se jedna epizoda, ustanem pa šuškam do frižidera da vidim. Znači, iz dosade samo sam jeo i sedeo i ništa, bukvalno nisam radio. Katarina moja koja je broj, sve je bilo, ajmo da treniram. Ja kažem, ne mogu u stanu da treniram, vidi. Treba mi da uđem u salu, treba mi da pustim muziku, sve je to super. Ali ja sam čovjek koji obožava da je na sceni. Mene to me radi, to sam ja. Sve je okej. Ja nisam tip koji sedne i ne znam, sad ću ja da uradim 20 klekova, pa 30 trbušnjaka, pa ću da... Ne. A da li ste plesali kroz kuću za vreme? Pa znaš šta, da, igrali smo se, ja se vratio svojoj muzičkoj ljubavi, zapravo vratio sam se gitari, malo, to je i dalje veoma amaterski, ja sam završio nižu muzičku, 6 razreda niže, što se gitare tiče, i onda sam uhvatio posle 20 kusur godina gitaru, dobio sam ozbiljne žuljeve. Da li da te sad zamolim da nam nešto odsviraš? Nemoj, molim te. I to je katastrofa, ali onda sa decom, znaš, pa kao uzmem neke akorde, tamo nađem nešto na netu, pa kao zum, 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 i onda smo se zezali, onda su džuskali. I tako, činili smo zapravo deci da taj karantin nije karantin, nego da smo, eto, mama i tata su kod kuće. A je li deca prešli po kući? Je li ih to interesuje? Da, veoma.
to, vidiš, mi smo pokušali sa prve dve, pošto su one starije od Maše. Maša je razlika nekih 5-6 godina između njih. Njih dve, trudili smo se, Katarina i ja, da sklonimo da smo mi igrači. Znaš, kao, ne morate da budete mama i tata, idite na drugu stranu, budite šta želite. Ali? I desilo se kao, evo sad što sam video vaš klip, to je sa godinu i nešto dana već počelo da izlazi samo. Pustiš muziku, a vidiš dete ovako. Radi i kreće da uživa. I, znaš, ona ne... Gde je mogla da vidi? Mi to ne radimo, niti je posao bio negde da ona to može da vidi. I onda prva želja je, tata, ja bih voljela gimnastikom da se bavim. Dobro, ajde, gimnastika. Idemo kod Reljinke na gimnastiku. Ova druga kaže, tata, hoću ja. Ajde, super. I onda u jednom trenutku, tata, ja hoću na balet. Pa ne, vidi, Dušo, to ne treba. Znaš, sad kao... A zašto roditelji uvek vole da to što, čime se oni bave, pa, da sklone? Zato što znaju u suštini šta je teško, šta je tu komplikovano. Pa ja znam šta je tu teško. Da bi se iko bavio našom profesijom, pre ovog talenta i svih tih stvari koji postoje, mora da postoji pro srce. Šta da postoji? Srce. Mora da postoji tolika ljubav, jer toliko je surova ta profesija. Znaš, tebe sve živo... Zbog čega? Ajde, sedi u špagu, otvori noge ovako da ti stoje. Pa nemoguće je da, znaš, iz kuka sad to i sad ti ovako prvo naučiš da hodiš. To sve bolno, dosta. Ti umeš špagu, naravno? Naravno ne. Koju? Ne. Ne? Ne, sad ne mogu ništa. Sad 90 plafa. Zato što si zbog ugladane situacije nisam radio. Stvarno? Pa da. Aha, znači to moraš... Dovoljno je tri dana da ne radiš na sebi, već si otišao dole. Je li to tako i kod vas? Tri dana. Ja mislim, vrlo zanimljivo. Nisam znao da je to... Ne za špagu. Ja sam generalno ne istegnut. I kroz cijelu karijeru me to pratilo da sam imao problema sa tim stvarima jer sam ne istegnut. I trudim se da radim na tome. Ali što on kaže, stvarno je bolno neki put i jako teško te neke stvari. Jeste, i samo srce te može... Tolika ljubav, zaboravljaš i te probe, te bolove, te povrede, sve nekako lakše ide. Pa znači ti sad kad nema nastupa, patiš u stvari jako. Veoma. Kad planiraš da se... Kad ima nekih naznaka da se vraćaš? Čekam da se vratimo posle. Da. Bez obzira što sam ja na zalasku karijere, ja sam još 2-3 godine ljudi na sceni, ja kao profesionalni igrač odlazim u penziju. 40 je već davno došlo. Ali ćeš ostati kao... Pa ne, ostaću, ja ću se držati. Znaš šta je to? To je onaj moment kada si na sceni i sad neko je navikao da vidi od tebe i to, i to, i to, i to godinama i onda kreneš... Kad to kreneš da kaljaš i da to više nije to, a ti želiš i dalje, ta strast nikad ne može umreti, ali prosto srce hoće, a telo klokoće, ono. Vi ste mladi, sigurno se još uvek ne plašite toga da polako kao kraj karijere, ali verovatno isto imate kao sportisti u glavi da vašoj prvoj ljubavi nije ona, neće trajati zauvek kao u bajkama, nego negde posle to, oko 40. Kod mene je ista situacija ko što je on rekao, ja kad sam bio mlađi, ja sam razmišljao, ma, 32, 33, maks, i to je to. Sad, kako sam se približio 30, daj da guram ja dok god mogu, dok god telo, jer imaš tu želju i što on kaže, voliš to što radiš i neko, teško ti da se zamisliš u nekoj drugoj profesiji. Ali već sada kada se približio sam se ja 30, znaš da svi uglavnom igraju od 35, 6, 4. I onda kad to dođe blizu, nekako više te telo tera da prestaneš i da se preorijentišeš na neke druge stvari. Neće da radi ono što ti zamisliš. Što ti zamisliš. I to je da, što on kaže, najveći problem što ti nešto želiš i misliš da možeš da uradiš u nekim situacijama, verovatno nećeš moći i zbog toga moraš da se okreneš drugim stvari. Da li ti imaš... Za tebe nema, ti možeš dok li hoće. Da, kod mene je drugačije, ne postoji taj neki, da kažem, životni vek. Da, ako vodiš račun o sebi, naravno da možeš da izdržiš fizički, ali opet po meni je suludo da budeš na zalasku karijere i da imaš stvarno loše rezultate, da tu i dalje ti nešto pokušavaš. Stvarno nekako i moji su me vaspitavali da
nekada je stvarno i bolje kada si na vrhuncu i kada nekako dokažeš sve, ostvariš sve što želiš da se tada povučeš. Tako da ovo, ja imam tu još par stvari koje želim da ostvarim i nekako balansiram između toga da imam troje, četvoro dece i da imam još medalja. Jer šta želiš da žena to malo... Imaš pik, tačno si odredila, hoću olimpijadu, hoću... Da, želja mi je svetska pojedinačna medalja, pošto svetsku nemam pojedinačnu, imam timsku. I uvek od rođenja tatina zlatna medalja olimpijska je u kući i želja mi je bila da ga prestignem. I ako se dese još neke igre i ta zlatna medalja, biću zvanično bolja od tate. Bravo. To je cilj. To je motiv i to je sjajna motivacija. Ali opet kažem, mislim da sam, da kažem, porodična žena i želim da imam dosta dece, tako da je to sada malo problem, jer kod žena je to baš nezahvalno. Kada imaš takvu neku vrstu karijere, da li si sportista ili glumica ili ne znam, prosto... Kod mene glumice, posle mesec i po dana ja igrala predstavu, posle porođaja. Kako kod mene drugačije, jer prosto moraš i da smršaš, da se vratiš u neko prvobitno stanje. Ali si ti relativno brzo vratila. Ja sam posle 6 mjeseci krenula da radim na sebi, jer prosto nisam želela da se odvojim od Filipa tako brzo. Ali opet ne možeš ti odmah da se vratiš u tu neku formu u kojoj si bio kad si ostavljao, mislim, kada si napravio pauzu. Tako da treba ti sigurno nekih 6 mjeseci i godinu dana da se ti vratiš u te neke rezultate koji su okej. A da budeš na nekoj visini koja je, da kažem, potrebna za olimpijske igre, za svetsko prvenstvo i da osvojiš, stvarno ti treba vremena. Tako da nije baš zahvalno da ideš pa da se vraćaš, da ideš pa se vraćaš, ali eto, kod nas je to nekada prosto... moranje i situacija ako to želiš. Sad ću ja da iskoristim priliku, pošto svi imaju ove savršene stomake, da mi kažu kako se najbolje ovaj moj slanja, ali neću da to... Dosta sam se držao. Dosta sam se držao. Ali ja čak ne mogu ni da uvučem, nego da ne bi gledaoci čuli koji ću ja recept da dobijem da moj stomak nestane. Malo da nam... Jeco, hoćeš otpevaš nešto, please? Pa ću posle da ti kažem za stop, pre neću ti ništa se ne sekiraj. Get your apple sling, that's the way it works. Happened so naturally, I didn't know it was love. The next thing I felt was you holding me close. What was I gonna do? I let myself go. So long. You knew just what I would do when I heard your song. I filled my heart with bliss, gave me freedom. You knew I could not resist. I needed someone to make my wish upon a star. Hope this night will last forever. Each other's eye, and what we say is no surprise. Got a feeling most sweet treasure, and love so deep we cannot measure. Ain't nobody loves me better than you. Makes me happy. Oh, makes me feel this way. E, Milan te sad naučio da igraš. Ja bih voleo do kraja emisije Jelena te nauči da pevaš i da budeš kompletna. Ne, ja u mjuziklima neću da radim pevanje, nekad neću naučiti. Jedva sam i ovo izdržala. Znaš šta mi je super fora? Što uopšte nije sad da je on odmah tu izveo 4 skoka, nego sve kao lagano, lagano i onda okret gde padneš u nesvest. Genijalno. Sad ja kažem kako kad neko osjeća muziku. Pa
to je... Vidi, to je ono što pokušavam i igraču. Zadihao sam se posle dva meseca neigranja, naravno. Igračima i kada pričamo sad o profesionalnom delu, to je poenta. Trebaš da se pustiš kao kada igraš u diskoteci, kao kada si bilo gde. Nemoj da doživljavaš igru. Ja moram da bi to sad neko video da je to lepo. Da, naravno, u baletu i postoji. To su tehničke stvari koje moraju da se desi. Ali rekao si sad jednu zabavnu stvar. Kao da si u diskoteci. Moja iskustva iz diskoteka su sledeća. Ja igram, a oni svi stoje i kao ljuljaju se. Tu niko ne igra, svi su... To je bilo danas. Jel se tako ljubio? Ali to je danas, to se ubilo samopouzdanje u ljudima, znaš. Nije to bilo... Ja kad sam klinac bio, nije to bilo tako. Mi smo se takmičili ko će bolje. Pa ideš, pa gledaš MTV, pa skidaš neke pokrete, pa onda se vratiš, pa kao žurka, sad ćeš da vidiš. Znaš, danas je ubijeno to samopouzdanje, kao muškarci stoji, kao... Da. Da, kao malo, devojke ustanu, razumeš? Ali zato što se izgubilo, prosto ovo je nacija koja pleše, postojala je u staroj Jugi još. Kad ideš kroz Bosnu, nemoj da pevaš, kad ideš kroz Srbiju, nemoj da igraš. Kad ideš kroz Makedoniju, nemoj da pevaš, ni da igraš. Ali je, znaš, to igra u Srbiji, to je bilo, to ne postoji. Jer postoji osoba u Srbiji koja ne zna da igra kolo. A ima on, znaš, ono povučen na on dva levo, ovaj ga vuče na... Da, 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 to je... Bude jedan u kolu. Da, ima, naravno. Ali generalno je ovo nacija koja voli da igra. Zašto smo mi dobri u sportovima? Nebitno da li je to igra, balet, tango, ovo, košarka, fudbal, to je sve telo, to je sve pokret. Zašto smo dobri u sportovima? Zašto smo dobri u košarci? Stvarno neverovatno dobri. Kao nacija. Pa, jako teško objasniti to, jer stvarno... Prvo, pre svega imamo talenta od pre x godina. Sve naše reprezentacije su pravile stvarno nevjerovatne rezultate, ali po meni ono što mislim da mi kao nacija imamo, to je karakter i taj neki inat i mentalitet naš koji čak i Novak je pričao o tome. Ja stvarno verujem u to da je to neka razlika u odnosu na sve druge zemlje. Možda neke druge zemlje imaju veće talente i možda su bolji u tom nekom smislu od nas, ali kada treba, taj naš mentalitet preovlađuje i mi postižemo takve rezultate. Mislim da je to stvarno velika stvar i da je to ono što, ne samo u košarci, nego u svim sportovima, u svim profesijama, mislim da je to ono što nas gura napred. Da. Nerv, a kako se osjećaju? Ajde, dobro, košarkaši, oni napravili su razne uspehe, medalje i sve to, pa ih i znamo. Ljudi koje interesuje pozorište, oni znaju sve šta je balet, šta je. Ljudi koji ne interesuju, oni to na televiziji vrlo lepo prihvataju sve. Kakav odnos imamo prema sportu koji nije... Da li to malo tišti sportiste koji nije popularan? Ti dok ne doneseš zlato, oni kao šta streljaštvo ide puca i to. A onda kad doneseš zlato kao carica naša, to najviše volimo. Pa, mislim, nažalost, bilo je tako. Sada verujem da je malo drugačije. Ja se zaista od Londona 2012. trudim da što je do mene, popularizujem sport, naravno, ali mnogima to nije zanimljivo i mislim da više ne razumeju, odnosno ne znaju ta neka pravila, pa im nije toliko interesantno. Ali prosto... Baš da se nadovežem na Danilovu priču. Jako je ljudima svim u streljaštvu i sveta zanimljivo kako mi kao strelci iz Srbije postižemo neverovatne rezultate s obzirom na uslove kakve imamo, kad porediš naše uslove i njihove. Ali ja baš mislim to da ta želja, ta ambicioznost. Stvarno verujem da su svi ambiciozni, svi žele da budu najbolji, ali to srce, taj inat, to kada nemaš ništa, ali ti ćeš od toga da napraviš sve. Prosto mislim da nas to izdvaja na neki način. Da li nas izdvaja ili nas gura, da prosto stvarno budemo za nijansu bolje drugih. Tako da mi je žao što streljaštvo nije popularnije, naravno da jeste. Žao mi je jer streljaštvo je pomoglo da ja budem i da budem bolje fokusirana, da imam koncentraciju, da se borim protiv treme, da imam samo kontrolu. Zaista je razvijalo te neke... Sve da me upišeš tu, da me vodiš. Jer ja jesam temperamentna. Doći ćeš kod mene. Nikakav problem. Može malo da me to naučiš kako se baratiš. Moji roditelji su mene ne zbog njih. Prosto zbog toga što sam bila veliki tremaroš i u osnovnoj školi sam dobila gastritis od treme, od matematike i kontrolnih i ostalog. I zbog toga su me najviše upisali na streljaštvo. Prosto da probam da savladam samu sebe i da naučim da se borim sa svim tim nekim
pritiscima s kojima se ja i dan danas borim. To ćemo da joj kažemo, glumci kako to rešavaju tu tremu. E to, možda mi pomogli. Imaš ono u bifeu i posle... Prihvatam ja sve predloge. Sve predloge neke tehnike, ali ne sad, neću o tome, nego hoću da nam kažete, pored tih ljubavi, naravno, partnera, porodice, dece i sporta, šta još volite ovako, šta vas ispunjava u životu, šta su vam ljubavi, da li je to normalno muzika jer je vezana za ples, ali sad da vas pitamo o hrani, to, ili svi ravni stomaci, ono reče, čovek kaže, jeo sam, meni sve u glavi, da li da ga pitam, jesi jeo samo salatu, pa tako izgleda, šta si to jeo? Jel jedete stvarno sve normalno, pa imate super metabolizam ili je to neka... Ja mislim da je to nama pogonsko gorivo, ne znam. Pa ja mislim da oni stvarno troše se. Evo ja po Danilo. Danilo se nevjerojatno mnogo troši tokom dana na treninzima i on stvarno možda pojede manje više šta god poželi. Na stranu to što može mnogo da pojede, ali da stvarno možda pojede šta god poželi u nekim normalnim količinama da on to potroši. S druge strane... Mora se pazi, pogotovo što u situacijama... A Novak ne jede meso. Šta on troši? Ali ima ne vegana ti? Pa to je neki drugi princip i da, mislim, verovalno... To je samo da reći kako želiš, ali mislim da to... Ja bar nikad nisam vodio računa šta ću pojesti. Nekako mi je telo samo tražilo... Srećan čovek, srećan čovek. Ali to mi je pogonsko gorivo. Danas ako se osjećam, aha, može neko meso, neka salata, nešto, ali... Prosto nikad nisam vodio računa da li će sad da padne kolač ili će padne parče torte. Testo, testenine, to može isto. Sve samo znači da se troši. Sve se potrošiš. Ja sam u posljednje vreme, kako sam ono malo ostario, da kažeš, počet sam malo... Jer imam takav metabolizam. Da, ima još vreme. Kao i bližim se 30. Imam takav metabolizam da mogu brzo, ako ne treniram, jako brzo se ugojim. I onda ne smijem da se opustim, pogotovo što mnogo mogu da pojedem i volim da jedem. I onda moram da vodim računa koliko šta i malo vodim računa, ali ne... Ja bukvalno, ako čim ne treniram, jedno 15-20 minuta, pogledaj, odmah buknem čoveč. I onda jednostavno to bi bilo iluzorno da ja 24 sata treniram, zato pustim da budem ovako naduvena. 15-20 minuta. Zato imamo sad jednu super top listu, celebrity. Oni su svi top, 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 pa ćemo svi zajedno sada i komentarišemo malo. Dobro, su ovo 80-te neke. Da. Da, koliko im je trajala ljubav? 80. Šta mislite, je li to bila prva prava ljubav ili je to bilo onako? Mislim da je to bila baš ludačka ljubav. Sledeći su nam na 9. mestu. E, isto lepo igraju, a? Ko je ovaj dečko? Justin, da. Justin Bieber. Ovo je početak. Vidi ga, molim. Ovo je početak. Oni znaju oboje da igraju, stvarno lepo. Idemo osmica, Bruce Willis i Demi Moore. Da vidimo sad iz kog doba. Srela sam jednom prilikom Bruce Willisa, ali stvarno... I ja na TikToku sam srela. A dobro, ti na TikToku. Ja stvarno u Parizu. Nisam toliko verovala... Pitala sam čoveka da je taksi stanica, on mi je objasnio sve to. I onda on je meni bio poznat. Kad sam shvatila da sam... On je već otišao. Ne, ja sam ovako šokirano gledala i sve vreme sam pitala druga je li ovo mu... I on kaže, to ti je kao da me pitaš, ne znam, da sretneš Seku Sabljić u Beogradu i pitaš je li moguće da sam srela. Čovjek ima tu kuću, srela si ga. I mogu vam reći da je to obična bela atlet majica, ali... Šmekerica. Da, i nije to bilo tako davno. Znači, već i u ovim poznim godinama, ali dobro izgleda. Sedmo mesto. Pa dobro, nešto mi on je tu sumljiv s ovim nozdrvama, mnogo su mu velike za moje... Sledeći Johnny Depp i Noah Ryder. Za moj ukus, ja mislim da je on tu provukao Boga Oca. Ajde. Kroz? Da, ko nam je sledeći? Najs. Viš kako ima male nozde. Ovo je prva prava, baš prava ljubav, a? Da, da. Uuu, jao što je on bio. Vidi ga, molim te što je bio... Zbunjen. Da. Ne i malo zbunjen. Mislim da je njoj bilo lako. Da je on toliko dobar i talentovan da je njega baš lako voleti. Tako meni to izgleda. Jasno. Sad joj je teško. Tom Cruise, Nicole Kidman, idemo dalje. Početak je bio sjajan, posle je bilo pakleno. Šta je bilo posle? Pa pronađeš religiju, pa možeš. A da, to se mi oči ide, da. Nemoguće. Prva, druga, treća žena. Idemo dalje. Jo, vidi, ona mu je baš prva, prva. Nemoguće. Koju njegovu volite, devojku? Jennifer ili Angelinu? Devojku želim najviše. Angelinu. Iz najboljih dana. Pa Jennifer. Pa i Jennifer je cool, da. Ja mislim da je to bila prava ljubav. Da.
Da se žali, bilo je, ali... Nego je on sad rekao, znaš, njemu je Jennifer, nego žena mu je crna, ne sme da zucne da bi više voleo ovu šatiju. Ne, nego za to znam, pa da ne kažem nešto drugo. Jennifer šarma i to kao duhovita, ili... Ja ne znam, nisu moj tip žena, ni jedna ni druga. J-Lo, Ben Affleck. Ja, na, pogodili ste u srce ovog čoveka ovdje. Što? J-Lo je za mene žena. Da, on baš voli, Jennifer. Da. Kristen Stewart, Pattinson. A? Ona prilično isto nevina ovdje izgleda. Kao da nije napravila pakao od ove veze. Ako uopšte jeste, mislim da jeste. Ona je napravila da, pakao. Sumnjam da je obrnuto ovdje. Da, da je ona mislim da je ona njega nešto... On meni deluje kao džava. Ne pratim. Nisam, da, nisam gosip, ovaj, ali, ali deluje mi kako on izgleda. Tako, ona malo treba da buđe povrlo, sledeći. Da to sledeći, Selena Gomez i Justin Bieber prvo mesto. Ja ne znam da li je ovo marketinški potez. Bio je li? Da. Generalno njih dvoje, pa da. Mm-hmm. Jesu bili mnogo mladi? Da na kraju, ne znam, super, kraju, ali... drago mi je da je tako. Ne znam, ne pratim. Ja mislim da ne. Ne pratiš, a već si ušao u to da li je marketing ili nije marketing. Daj, pogledaj njih dvoje kako se, dajde, daj mi ovde, molim te, ti si, čime se baviš? Govor tela, je li ti poznat? Da. Pogledaj kako sede. Ali ovo je paparaca, dobro, nekad sedim, čekajte, stani. Verujte mi, ljudi, to su čita. Nekad sedimo, moj muž i ja, kad se malo posvađamo ovako, možda su sad išli, ona rekla, oću šejk, on je kupio mali šejk. Da, ali ti si sedeo ovako, ako, ja sam to primetio, ljudi, to mi je profesija. A ona sedi ovako. Ali ne, ovo je, Milane, ovo je u kolima. Ovo je u kolima i kad klima radi, ja isto se često ovako... Ali, Milane, čekaj, zamisli, pre ovoga su prošli pored onog malog prozora. Ona htjela da veliki od jagode, on joj uzo mali od vanile. Htjela da umače, on joj uzo kiselo ljuti umjesto slatkog, svađa, izbila i zašto mi nisi glupi i paparaci, bam, bam, bam i nastavljaju. Zbog slatkog i kiselog. Ok, onda u redu. Pošto voliš muziku, sad za tebe specijalna jedna muzička igra koja se zove Brzi mikrofon. Sad ću da te vidim na delu. Evo nas u igrici Brzi mikrofon. Ne zato što je ovaj mikrofon brz, nego je potrebno da vi budete, odnosno vaše ruke da budu brze. Mi vam pustimo određenu pesmu. Vi slušate koliko vam je potrebno dok ne prepoznate tu pesmu. Dobro. I onda brzo uhvatite mikrofon. U tom trenutku stičete pravo da kažete kako se ta pesma zove. Jasno. Ili izvođač. I pa bilo bi dobro da kažete izvođače i pesmu. A jeste. Ali ajde, priznaćemo okay. Makar pesmu. Ajde da pravamo. Spremni? Ne. Možemo prvu pesmu. Tad još nisam ništa znao, još nisam verovao da na svetu tuge ima. Da, on je, ali kad se zove pesma... Jedino mi važno bilo da postane levo krilo i centar školskog time. Pa da, aj, čekamo refren. I tad sam iznenada sreo, najtoplijeg leta deo, to su njene oči bile. To nije prva ljubav, Đorđe Brašić. Prva ljubav. A što ti sad njoj? Znaš zašto su ti ona šapuće? Ne, nije mi šapuće. Ne, nego je emisija, pričamo o prvim ljubavim, pa ono, prva ljubav je. Bravo. Bravo. Idemo mi na drugu pesmu. Kako voli. Dobro. Ja odavno nikog ne ljubim. Čovječe, pa daj sve. Ispremao sam sve da izgubim. Kad god došla, dobro došla mi. Ajde, ne, da te čekam. Za drugo, mi smo... Teško uzeti mikrofon od njega. Podsjeti me što to beše ljubav. O, bravo, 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 bravo. Pazi mene kao, da zapravo. Dakle, jedan, ili tako? To je pošteno. Spremni za treću? Može. Nemoj mnogo da mi gledaš tamo. Gledaj, više se fokusiraj vam. Zdravko Čolić. Ajde! Kako su dobri! Gospodin je ovaj super. Zdravko Čolić, to je ljubav, to se voli. Bravo, to je poen za tebe. Može, mislim da. Da otpevaš, može? Ne, ne. Ne, ne, okej, dobro, dobro. Dobro, idemo dalje. Ajde se. Ne, nisam, ni suzu pustio. Ljubav ovdje više ne stanuje. Samo sam i hoj izustio. Ljubav ovdje više ne stanuje. Bravo, još jedan poen za tebe. Bora, čorba, da.
Malo se borite, mnogo ustupate. Pa čovem da... Slobodno, slobodno. Ništa ću morati da se bavim. Biće dobra i nagrada na kraju. Idemo na još jednu. All you need is love. All you need is love. Ko je opeo? Alica. Ko peo? Mene pitaš. Ne, pa ti peoš. All you need is love, jeste, ali... Da, izvođač. All you need is love. Bora? All you need is... Ne znam, ne znam, ne znam. Da li vam je potrebno još ili... Ja mislim da predajem, ona je... Ne, ja predajem. Ne možeš ti da predaš, ti si pobedila sam. Ne, ne, ja predajem. A ti predaj. Hoćeš da im kažeš ko peva? Ne. Ne, reci, Bajaga. Gotovo je sad. Ovo je poen svakako Bajaga. Ne ide nikako. Bajaga. To je poen svakako ne ide nikako. Ali... Rekli mi smo da je u ovoj igri pobedila dolupo. Ona, jel? Da, naravno Bajala da jeste. Hvala ti. Nemoj da mi se zahvalili. Kako? Idemo dalje. Bolje je od mene. Ja znam sve pesme, ali ne znam izvođača. Dislocirala sam se. I sada ćete ti prvi da pomisliš da sam ja iskoristila priliku da sedim pored prezgodnog mladog sportiste, bez obzira što mu s ove strane sedi žena. Nije to. Nego moram da objasnim šta se desilo. Slobodno. Meni su u scenariju napisali, pošto sam ja velika poznavala sporta, veliki, ovaj, toliko da sam u jednom trenutku pitala kad su mi u jednoj emisiji gostovali neki mladi futbaleri, da li su oni pravi futbaleri. Jer toliko su mi mladi i ne znam ta imena i prezimena. Meni je pisalo u scenariju Danilo Anđuš, a čovek se preziva Anđušić. I onda sam ja došla da mu sve kažem, izvinite, molim vas, nju smo kao Ivana Maksimović, a ti si uzela njegovo prezime? Dodala. Dodala svoje. Pa je li to ljubav velika kad se doda? Pa vidiš, ljubav. Dodala je svoje. A i dalje mi nije jasno što si sela. To je caka. To si dozvolio. To je bila caka, dodala je svoje. Kaže, dodaj svoje, okej, dodat ću svoje. Ali da, ljubav je ljubav, ne možeš protiv. Dakle. Morala sam da sednem malo da mu samo kažem izvini. Je li tvoja žena dodala prezime ili je Gromilić? Gromilić. A, da. Meni njena moje... je bila odluka šta hoće, mislim, ja ne, pa ja isto, nemoj da pogrešno razumete. Ja sam isto dao da ona bira. Potpuno. Pa čekaj, si dao da bira ili nisi? Dao sam svoju sugestiju, ali... I okej, okay, da je zadržala svoje, znaš, to je, imaš i u našim profesijama. Glumci, ostane, zapamćena je imenom i prezimenom, ovako, onako, zašto ne? Da, ba, mislim, tako ne, to, te poznaju. Nema nikakve veze s ljubavom. Mnogi to pominjaju, zato se, no, ja niti mi smeta, niti se ljutim, jer svi znaju tako je postala da. Poznata i naravno da... Kad napraviš neki uspeh, je onda... Nije loše se kaže. Da se to pojasni. Smeškaj se, šliktaj se sad čoveku kad si sela. Da, reci nam, kad se vraćaš na teren i kad počinješ da igraš, da li se to nešto zna? Ništa se ne zna. Ja se nadam uskoro da će nove sezone, pošto su se ove završile zbog ove cele situacije, nadam se da će nove sezone krenuti na vreme, to je da se ekipe okupe početkom avgusta. Jel vam daju platu dok ne igrate? Pa ja sam imao tu sreću da u Francuskoj da. I tamo je stvarno i zemlja je organizovana i klubovi i stvarno nismo imali, čuo sam od svojih drugara u raznim timovima da su im ili smanjivali plate ili neki nisu ni primili. Mi stvarno smo imali tu sreću da su nas sve isplatili do kraja, tako da je to super. Juče sam baš produžio ugovor na isto mesto za sljedeću sezonu, tako da sam miran. Tako da se nadam da ćemo krenuti na vreme, da se vraćamo polako svojim obavezama. Kad si ti vraćaš na teren? Ja se vraćam na teren sledeće nedelje, iako nemamo velika takmičenja do sledeće godine, sve je odloženo, imamo neka naša domaća, tako da trudit ću se da se spremim za njih što je najbolje moguće, ali prvenstveno da uživam u treninzima jer su mi nedostajali tokom pauze, trudničke pauze, a pogotovo sad jer je došlo baš u nezgodno vreme, ali stvarno mi nedostaje da čekam da se vratim u Streljanu. Ti si na terenu 31. maja, tako se nešto šuška. Šuška se šuška. Ja ću šuškam do frižidera 31. maja. Priča se, Beograd je pokrenuo tu akciju, pozorište Natašu. Tako da vidjet ćemo sad... Tako da dobro došli ste. Da. Pa pazi, to je... Super je to. Na otvorenom je. Vidjet ćemo sad šta će od toga da se realizuje što se pozorišta na Terazijama tiče. Jer prosto veliki smo ansambl, brojimo sto i nešto ljudi kada krena ono, i tehnika i orkestar i svi mi na sceni. Mogu. Samo da vidimo da li je to tehničko izvodljivo i što da ne, stati na scenu što pre. Pa mislim kao i svim. Bravo.
Ništa, hvala vam mnogo što ste bili danas kod nas. Izvini, još jedno. Molim te, jer ja stvarno nisam znala. Pa da, stvarno nisam znala. I oni meni kad napišu, ja toliko imam poverenje i verujem da mislim da sve što mi je napisano ja treba da kažem. Zmaoša neka pesma dok ovo traje, da malo demfujemo. Ne, nego stvarno mi je bilo žal. What's going on?